Danas se obeležava Svetski dan borbe protiv autizma, koji nastoji da skrene pažnju na položaj autističnih osoba i njihov život između predrasuda i nerazumevanja. Šta znači kada ste roditelj deteta sa autizmom, to će pokušati jutros da nam približi naš Milan Ravnić. Milane, dobro jutro. Dobro jutro, drage kolege, vama u studiju i pozdrav svim gledaocima Novog jutra. Ja ovoga jutra razgovaram sa majkom jednog sada 13-godišnjeg dečaka Luke Inića, koji je bio zdravo dete i onda se sa 20 meseci sve promenilo kada je, dakle, zaustavljen njegov razvoj zbog autizma. Majka Jelena Šebez Inić je sa mnom ovog jutra. Dobro jutro, Jelena. Kako ste uočili prve promene na vašem detetu koje su ukazale zatim i da je reč o autizmu? Prvo da vam se zahvalim na pažnji iz razloga što danas se malo priča o autizmu i 2. april svakako jeste Svetski dan osoba sa autizmom, ali mi živimo taj autizam 365 dana u godini i svakako nam svakog dana te godine potrebna podrška. Najteže zapravo jeste najmlađim roditeljima zato što oni se prvi put suočavaju sa tom dijagnozom. Neki roditelji imaju problem da prihvate samu činjenicu kada se kada se stručnjaci obrate njima i kažu vaše dete ima autizam, prosto smatraju da je to kraj života. Nije. Postoje sjajni primeri osoba koje napreduju, koje su završavale fakultete, koje su se zaposlile, znači sjajne primere osoba, funkcionalnih osoba. Složit ćemo se, ipak to jeste spektar, iz razloga se zove autistični spektar, pa postoje niskofunkcionalne i visokofunkcionalne osobe, ali svakako im je svima jedno i isto, a to je da žele ljubav, pažnju, podršku i poštovanje. Nama je jako bilo teško sa 20 meseci, lepo ste rekli, razvoj je najnormalnije tekao i onda u jednom momentu prosto dete se nije više odazivalo na ime, nije znalo da smo mi mama i tata. Prosto pojavili su se još neki od simptoma koji su tipični za autizam, za mahanje ručicama po vazduhu, odsutnost pogleda, odsutnost pažnje. I mi kao i svi roditelji na početku odbijamo da prihvatimo to, međutim upornošću bake i deke koji imaju dosta dece, pa onda i znaju kako to teče, su nas zapravo i podržali i naterali da odemo kod adekvatnog stručnjaka i vidimo prosto šta dalje, kako dalje podržati dete. Kako za ovih 13 godina izgleda ta borba cele porodice? Pa, jako je teško u smislu zato što, nažalost, društvo još uvek ne razume taj autizam i onda se najčešće nailaze na osude, ali i imamo i sreću, pa je u naš život prosto ušao i veliki broj predivnih ljudi koji su nam pružili podršku iz tog razloga da kažemo smo i mi se kako da kažem, napredovali kao porodica, a i Luka individualno u smislu obrazovanja i svega, znači imali smo fenomenalnu podršku u vrtiću, sada imamo sjajnu razrednu, Luka ide u redovnu školu, ide u redovnu muzičku školu i prosto nam je to pokazatelj da kada ljudi žele i kada srcem i dušom žele, bez obzira da li su specijalno edukovani za taj defektološku granu, da nije jeste potrebno, ali je ponekad potrebno i samo ljubav i upornost da bi dete napredovalo i da bi onda kompletno porodica napredovala. I vi pružate podršku i drugim roditeljima koji imaju decu sa autizmom. Imate na Instagramu, Facebooku stranicu Dnevnik jedne autistične mame. Tako je. To i jeste bio povod da se otvori ta stranica iz razloga što malo ljudi pričaju danas, je očigledno i dalje sramota pričati o onima koji se razlikuju i onda mi smo hteli da otvorimo vrata našeg doma i pokažemo kako izgleda život sa autizmom iz našeg ugla. U to smo uključili konstantna gostovanja raznih stručnjaka, potom neke savete iz našeg praktičnog iskustva. Neizmjerna su nam podrška čak i studenti defektologije, što znači lepo budućnost se piše našoj deci, tako da ovom prilikom bi svima htela da zahvalim, ali pošto kažem april, svakako 2. april nije jedini dan osoba sa autizmom, tokom cijelog aprila ćemo na profilu Dnevniku jedne autistične mame uključivati razne stručnjake koji će pružiti neophodne savete roditeljima kako dalje i šta mogu u datom trenu da urade ukoliko imaju neki veći problem.
Hvala vam, Jelena, na ovom razgovoru i pozdravite Luku, on sada spava, odmara, a dakle, poštovani gledalci, ukoliko se nalaze u ulozi poput vas, Jelena, onda mogu svakako podršku pronaći i na, dakle, internet stranici, odnosno Instagram i Facebook stranici Dnevnik jedne autistične mame. Toliko za ovu priču. Studio. Hvala, hvala Milane. Naravno, pozdrav tvoje sagovornici. Eto, još jedna situacija koja nas zabrine uvek kad vidimo takvu tešku situaciju sa mladima, sa decom. Da, jeste, sa decom, ali svakako treba da im damo podršku.